Dragi moj šefe, mnogo si nas rano napustio i mnogo si nas rastužio na ovaj današnji dan, što uopšte ne priliči tebi, jer tvoja pozitiva te opisivala i krasila svih ovih godina. Mnogo će nam nedostajati i tvoja ushićenost kada pričaš o fudbalu i tvoja harizma i tvoja istinska ljudska dobrota. Zauvek ću se rado sećati naših trenutaka iz Vojvodine, kada smo osvojili dvije šampionske titule u omladincima, kada si nas prvo naučio da treba biti prvo dobar čovek, dobar drug, pa tek onda fudbaler. Zauvek će mi ostati u srcu, zauvek će mi biti u glavi te naše uspomene najlepšeg perioda mog života, kada smo bili zajedno i kada smo igrali fudbal sa istinskim uživanjem. Šefe moj dragi, mnogo ćeš nam nedostajati i zauvek ću te pamtiti, tvoj Kića.